A sada ću vam predstaviti jednog, pre svega, hrabrog momka, ja to moram da priznam, jednog avanturistu, našeg Zrenjaninca Aleksandra Šipuša, koji je učestvovao na prošlonedeljnom Fruškogorskom ekstremnom, ali tako, maratonu. Tako. Aleksandra, dobrodošao u Vikendicu. Hvala. Čim se kaže nešto da je ekstremno, neko juče, danas sve neki ekstremni gosti, evo imali smo i jednog ekstremnog avanturistu isto pre tebe. Čim se kaže da je nešto ekstremno, odmah se smatra, znači, ili da si lud ili hrabar, ili tako, tako, tako je, nečemu. Tako. Učestvuješ ti si ovoga puta, dakle, 134 km što pretrčao, što prepešačio, ili tako, tako, je, tako, na Fruškoj gori. Odakle si ta ideja? Pa, jednostavno se desilo to da su me inspirisali drugi ljudi na tako nešto. Pa sam na osnovu toga krenuo da treniram, trčanje lagano, neki polumaratoni i onda kasnije vremenom se to širilo na neke ultramaratone i evo danas eto, završili smo i to, taj ultra ekstremni maraton na Fruškoj gori. Pa kada vidite da to menja i vas iz korena, ne samo vas, već da utiče i na druge ljude oko vas, onda vam nekako to daje i snagu da nastavite dalje. Kako je tebe to tačno menjalo? Pa kao osobu, znate, čovek ne može da raste u nekoj zoni komfora, već mora sebe non stop da postavlja, to je sebi da zadaje neke nove challenge, izazove, kako god. Da bi rasto, je li tako? Da bi rasto, tako je. Jer čovjek ako ne raste, onda stagnira, ali ne vidim smisla u tome. Tako da se trudim da te granice pomeram, pa vidjet ćemo dalje. Lepo ti njih pomeraš, ali ja verujem da za te granice koje ti pomeraš moraš biti u fizičkoj kondiciji, ozbiljnoj fizičkoj kondiciji. Pa svako to realno može. Ako zaista želi, može da počne. Pa vremenom, meni je trebalo nekih 5 godina možda konstantnog rada na sebi, fizički, naravno i psihički, da bi se pripremio za tako nešto. Mm-hmm. A to šta podrazumevalo? Redovne treninge, je li tako? Redovni treninzi, da, bez obzira da li kiša, sneg, toplo, hladno, nebitno je. Trening jednostavno mora da se održi, jer svakako ne zna šta ćete čekati na terenu. Mm-hmm. Tako da, to je to. Ti si sada ovoga puta 32 sata, je li tako? Da, da, 32 sata. Pešačio, trčao. Pa da, tu je bilo dosta teško, zadnjih 18 km. Loši su bili uslovi, rane, bolovi, pa je malo loši rezultat, ali nije ni toliko bitan rezultat koliko je bitno da se to završi. Žene bolovi, znači, dešavaju se naravno i povrede. Pa povrede, hvala Bogu, nije bilo, ali žuljevi i tetive, proklizavanje, kiša, blato, tako da. Znaš šta mene zanima? Ti moraš i psihički da se pripremiš za tako jednu avanturu, ali tako? Da. Ipak 32 sata šetaš, trčeš, šta god, čemu razmišljaš, kako kontrolišeš tog misli? Pa, tu je baš i pobjeda. Ako pobedite u glavi, pobedit ćete svakako na trci. Jer se naravno svakome desi za to neko vrijeme na trci da pomisli da on to ne može, da nije dovoljno spreman, da to previše boli, da će možda to biti nešto ozbiljno kad se završi. Međutim, kada to pobediš u glavi, kada shvatiš da ti si tu da bi to završio, da moraš naći uvijek u sebi motivaciju da bi nastavio dalje. Naravno da je to uvijek u meni, su ti ljudi na koje jednostavno vi delujete, hteli to i vi ili ne. I naravno porodica, bliski prijatelji. Jel ti se dešavalo u nekom momentu pomisliš šta mi je ovo trebalo? Pa naravno, kući naravno. Nazad, dođite po mene. A naravno, a to je normalna stvar. To je normalna stvar i bitno je baš u tim situacijama da ti da ti nastaviš dalje. Jer to je bukvalno kao i život. Dođe ti u nekim situacijama da ti je dosta svega, ali onda nađeš nešto zbog čega bi nastavio dalje. Tako da dobro je dok nalaziš razlog. Šta uvijek nosiš sa sobom u tom rancu? Pa
Pa uvek nosim rezervne stvari, da li je to majica, čarape obavezno, voda obavezno. Pa to je to u suštini. Hrana? Hrana manje više. Kako manje više? 32 sata mora nešto se jede? Pa ima tamo kontrolnih stanica na kojima obnovimo se što se tiče hrane i tako toga. A nosimo neko orašast voće. Da vam da malo snagu, jel da? Da, da li je to kikiriki, orah, suncokret možda, od voća možda urme ili suvo grožđe, nešto što bi nam dalo energiju i to je to. To je dovoljno. Pa da budemo lagani. Da, ne treba ni preopteretiti ili tako stomak. Koliko puta stanete u toku tih 32 sata? Pa eto, bilo je 24 kontrolne stanice. Na svakoj stanici moraš da staneš da se čekiraš, da se overiš jednostavno da si prošao tuda. I tu napravimo možda pauzu, dopunimo vodu i nastavimo dalje. Gledamo da pauze ne budu baš duge. Telo se hladi, onda i bolovi stižu. Tako da gledamo da to bude što kraće. Priznajem, sada koliko si dana prespavao posle maratona i odmarao se? Pa teško sam baš spavao. Telo nekako navikne da radi. I onda i kada želite da odmorite, nekako vam to telo ne da. I onda su malo tu teže noći, ali evo sad se vraćamo polako normalno. Dobro, i do kog sledećeg, kada te očekuje? Pa ako Bog da, Stara planina, to je 30. maj, 130 km, pa vidjet ćemo. Ništa, svaka čast. Puno uspeha ti želimo. Dakle, to je negdje kilometraža kao ova sada, ali tako? Tako, to je to otprilike. Dobro, želimo ti još bolji plasman, tako? Hvala lepo. Ovo puta da nam se vratiš sa lepim impresijama. Hvala lepo.